Postavljaj kasetu napukaj. Dobro, ma ti otiće na BBC, jebote, Božiće. Biće me tamo oni. Oni su popali. Oni. Ovi su popali. Tu se najviše djela popio pićo. Odmah šalj napukaj kasetu i... Pa potpalio se, da vam... Ja sam dobrovoljac. Ja sam ga bežađivo. Noć se zarobio. Ajmo napukaj. Ajmo, on to je bio već u bravacu, bio lako je bio. Pazi. Leže još jedan, gotovo. Otka si imaš. Oni imaju sve strata, pogledajte ovaj Kurac imaju komunac. A mi smo valjda pričali, oni su ukopani, nema mi iz Boga kaže. Svi se ove sramote. Pa je li ti bilo, mati? A gledate vi da su... A vidi, dobre, stive. Ajde, ovako rad. Isto, 80 volta. Vaško si, Pavlo. Vojska smo ovdje, hvala. Ajde, ovako, ajde. Pa šta kažu da si poginul? Skirajte brate! Srećan dan, ja sam vojnik sreće, mene vesak neće. Znate, kurčak na stvari. Stvaramo avionima dimnu zavjes, kako ti proći? Da se nešto nastovario s pogledom, znate? Koji je ti? Studirao sam te. Znaš šta? Tako radi pametan čovjek. Gdje on? Hvala, evo prvo da... Bravo ste vidi, ja? Gledaj što nas traži ovdje. Samo je malo. Čekaj.
Koji je to? Čeka, bačao ti ovako mene snimi. Nemo još. Okej, ali oni još nisu Ček, nešto. Ja sam došao. Ali nemoj mene snimati opet ti. Snim pušku ovako i nemoj mene spati, molim. Neće, nije mašno. Nije mašno. Evo ti Boga. Okej, ajde. Imaš mene? Imaš. Eko ima. To nek ode i mom burazu rijeku, sada mu pije, kad vidi mom burazu, jebi u mamu. Selo je naše, svate, selo je naše, komplet. Znači, selo je naše, vi ste naš. A vamo kod svoji. Pa jebijem ti, Boga, i tebi se ovo. Dobro, neće kucat. Kako gledajte kolos? Da su gore džungul, da. Kaj? Mogne 10, 50, 100 maraka. Evo reci ga s onog upitane majke. Pa ne ona. Zabij nož. Jebijem vas, ti si Origani. Ti si u Djerdula isto, da? A? U Djerdula. Ma mi od Dula, baš bravo, ovaj mi komplet uzelo. Ne može dola niko još. Desni strani vam. Daj, Rajši, došli. Čekaj malo, veće. Čekaj. Mi juče utra sata sada. Naliko. Gotore mi bi na liniji, kažu peru, kažu gor. Sad smo mi doživjeli, Bog te jebo. Ljudi za dola putaju na nas, Bog te jebo. Đuka, Marinko. Došli uti, nemaju pojma da mi dolazimo. Da ima nas. Ja mislim... Ja mislio nas napati, to je drugi ino. Zato mi kreši. Nek nema žutava, jebu. Ovo je najbolji, Ratko je samo... Dvojica. Ratko je, ma to je sve baš. Koliko poginuo? Ima jedan. Ima jedan da je Sada snajper sretio na mostu. Koji si? Vidiš pa na tasnim budak. A jebo, te isto sam tako prije neki dan. Oni se ušli bolje. Ko? Jel to ste ovdje našli? Sika, došao u gore, tamo Ali je to najbolji između kuća. Tu sam, ja sam to. Oni su ušli u put, boli, stajati, ja moram puzat tamo i žuje. Koji me tu zove? Ajde vam, kaže, to je neka kada je... Zna. Kako zna, da se neki zove. Ajde vam, ajde možete sve. Ajde kupite sve vamo, pa ćemo kaj je? Šta je? Ajde, je odmah rome kopati. Ajde odmah ulaste ovdje u Ježamuncu. Treba se spustiti. Ajde, a vidiš da dere? Ajde, deru nas. Tu je vas bukava, a ovo se već koče. Ajde, Ajde,